I pozdrav ljudi, evo nas još jedan epizodi Eurotrack simulatora dvojke. I idemo danas iz Venecije. Malo sam se vozao, išao sam malo do Nemačke, pa sam se vratio nazad i to, kao što vidite, zaradio sam 255.000. Mislim, zaradio sam nešto, sad ukupno imam 255.000. I idemo sada dalje po Italiji da vidimo gdje ćemo. Ne, čekaj, stani, moramo da obeležimo ovdje Veneciju, tako je. I idemo po Italiji, nećemo vamo nazad, Francuska, Venecija, Venecija. Ne, nećemo, Torino. Torino, pa ne bi baš Torino, ja bi vamo negdje niže. Parma. Gdje je Parma? Hajde vidimo ovaj external jobs. Da vidimo da li on ima nešto bolje. Venecija, Stuttgart, Vine, ne, što, Verona, Verona, dajmo da je Verona, ne, sad Verona, Dijon, Verona, ne, Milano, o, a ne, neću gore, hoću dole bre, igrice, alo, Verona, Ancona. To je 100% dole. Jeste, bravo. I to još pored mora. Idemo tamo. Koliko ima? 375 km. Pošto sam skupio dovoljno para, imam para sada da kupim novi kamion. I ako ne bude dovoljno, podići ćemo kredit, pošto sam skoro ovaj otplatio. O, vidi ovu. Ovaj, ja bi da kupim sada Scaniju. E sada. Samo da vidim gdje sam ja. Znači idemo levo. Hoću da kupim Scaniju, ovu novu S Scaniju. Ne znam baš da li mogu, ja mislim da mogu neku manju verziju. Pošto zbog levela. Ali ovaj, pošto vam trebaju leveli za što bolji kamion, trebaju vam više levela. Kada naiđem u Italiji na neku prodavnicu Scanije, kada je otvorim, onda ću da kupim kamion. Pošto se plašim da ovaj... Ako kupim kamion, ako kupim Scania negdje u nekom gradu koji sad već imam otvoren, tamo negdje u Njemačkoj ili ne znam gdje imam Scaninu, ovaj, Scaninu prodavnicu, da će me tamo odmah ovaj, teleportati, da će se tamo pojaviti u Njemačkoj i onda ne mogu voziti opet dalje Italiju. A ovako... Ja mislim da ću ostati tamo u prodavnici gdje sam i kupio kamion i naravno prvo ću morat proširiti našu garažu u Beču, pošto za sad samo stane jedan kamion. 180.000 košta upgrade i onda ću moći izaći odavde, moći ću, dobro. I kako sam ja video, onda mi stane još plus dva kamiona. Ću se provući, hoću. Onda mi stane još dva kamiona i tako da ću kupiti jedan i onda ćemo sa ovim Volvom zaposliti jednog radnika da radi za nas. A mi ćemo da vozimo našu novu Scaniju. Mogao sam to već odavno da uradim, ali nisam hteo. Hoću to da uradim sa vama. I neću da kupim sad neki bezveze kamion, hoću da baš kupim Scaniju. A ovog da ostavim, zato što je ovo ipak prvi. Znači mogao sam ja već kupiti Scaniju i zameniti za ovaj. Ali sam ja hteo da baš... Ovaj, ovog ostavim, pošto je ovo prvi kamion, ovog ne želim da prodam. Evo, ugurali smo već njega 16.089 km, ako dobro vidim. Tako je. Znači, idemo, Bella Italia. Idemo po Italiji da se vozamo. Ja se idem izvući, pošto ima dosta kilometara, skoro 400. Idem se izvući iz ove Venecije pa se vidimo. I evo nas ljudi, natankovao sam. Prošao sam naplatnu rampu. Sad jedino problem što je noć, jedan noću je. Ali sad šta da se radi, tako nas je zapalo vrijeme da vozimo. I nastavljamo put ka Anconi. Ancona, dobro. Da li ja treba sad da se prešaltam na levu stranu? Nisam siguran, mislim da ne, ne, ne treba. Dobro.
I izgleda opet dolazi neka naplatna rampa. Znači, ovdje, u ovoj Italiji više naplatnih rampi nego... A boga mi i policije, ili ti karabinera. A ovaj naplatna rampa samo ovi koji se uključuju. Kaže crvena tabla, guida in hodo sicuro. Verovatno vozite oprezno. Ili tako nešto. Ancona, dobro, držimo se na ovoj traci. Znači, gledamo table. O, koči policija ispred nas, kaznit će nas. Budemo li se zalepili u nju. Da vidimo. 50 je ograničenje, moramo paziti pošto su odmah ispred nas. Da nas odmah ne oderu za neku kaznu. Evo, lagano, ja vozim, ništa, ti ne brini. Pa, najutro ćemo stići u Anconu. Grad pored mora, čini mi se, ako sam dobro skontao po mapi. Mislim, jeste blizu more, sad da li ćemo vidjeti mi more već to više ili nećemo, ne znam. Ali, nastavit ćemo mi niže, idemo dalje. 80 dozvoljeno, dobro. Ajde se mi prešel tamo. Tako je. Da vidimo. 80, jelin? Idemo mi na 82... 83. Apa! Ne 84. 83. To. Na 83 da mi stavimo tempomat. Nikad nas... Nije mi još kaznilo na 83. Ovaj, policija. Prolazili su pored mene. Tako da nadam se da smo dobro. Kako je ovo neka zgrada? Dobro. Ne krivudat po putu. Da vidimo mi sad. Opet naplatna rampa. Aha, to je opet ovi što se priključuju na autoput. Mi smo već na autoputu. Tako da opet ništa. Ovdje skretanje za Bolognju, ako sam dobro video. Mi idemo pravu za Ancoru. Anconu. Da, skretanje za Bolognju. Mi nećemo skrenuti. Mi idemo samo pravo. Imamo još 200 km. Tako da... To je sasvim okej. Moram to baš da pogledam ovaj na Google-u. Na Google Maps-u malo da probam da pronađem te ovaj neke pumpe u Italiji. Da li ima neka fora da vidim pošto je gorivo u Italiji. Da li je stvarno, znači najskuplje gorivo do sada. Gde sam vozio u ovom Eurotruck simulatoru. Znate šta ćemo mi da uradimo? Ja samo nadam se da nema auto iza mene. Nije bio dobro. Nećemo boga mi. Ja mislim da imamo dovoljno vremena. Gde je parking za kamione ovdje? Da mi odspavamo pa da mi vozimo po danu. Ovo po noći je baš nekako dosadno. Evo ga. 2 do 11. 8 sati odspavao. 5 smo platili jednu ratu za kredit. Evo ovako ćemo uključiti ove pozicije samo. Lepše mi je kad mi rade svetla u kabini. I mi izlećemo opet. 11 ujutro je, pa malo si ga prespavao. Mogli su to da naprave, na primjer, kad nisi baš ono... Kad baš ne moraš da spavaš, onda da odspava samo 2-3 sata i onda da nastaviš dalje. Ali dobro sad, šta je tu je, ne može baš sve da se... 83, može. Imamo još 173 km, nije strašno. Opa, vidite neke crkvice, neke vamo tamo stvari, da mi to vidimo. Aha. Opa. Opa. Dobro, dosta. Slupat ću se. Napravit ću sranja. Idemo... O, kakav je ovo auto? Šta je ovo? Pa neki sportski nešto, neki... Ha, ne znam.
Može biti Ferrari, ali ne mora, nije mi baš ličilo na Ferrari. Naišao je i Ferrari, onako crveni Ferrari, baš bio to se vidjelo da je Ferrari. A ovo je bilo nešto s brojevima. Nemam pojma šta bi to moglo da bude. Neće se pravim previše pametan, ako znate pišite u komentarima. I recite mi još, vidjeli ste malo pre, znači, ovaj, ima one dve vrste poslova, quick job znam šta je, ali u čemu je razlika između onog, ona dva druga posla, u čemu je tu fora, šta je razlika kad radiš kao nešto za svoju firmu i kad radiš nešto, nemam pojma, ta neka drugi, taj drugi posao, u čemu je razlika, šta dobijam, s čime, šta mi je bolje da radim, predložite mi, recite mi. Stvarno, to nisam još nigde pronašao, nisam skontao. Pogledao sam par klipova ovih Eurotrack simulatora da vidim da naučim nešto pametno, ali u suštini sve sam već sam naučio vozeći. Uskoro stižemo na 16. level. Na 16. ja mislim da sad kad stignemo Anconu da ćemo preći na... sad bi ja trebalo da se prebacim, a? Mada i nisam morao, dobro, nema veze. Ovaj, mislim da sad kad stignemo u ovu Anconu da ćemo već preći na 16. level. Što je sasvim okej, jer onda nam se otvaraju opet neki novi kamioni, koliko ja znam. I neke nove stvari na 16. levelu. Ah, 100 km, znači svakog momenta stižemo. Nisam možda ni morao skratiti ono iz Venecije, ali eto, ajde, bio sam ubeđen da ćemo duže putovati. Da će to nekako duže da traje. Ali dobro, šta da sad. Lepo je ovako, lepo je, lepo je. Vidi se drugačije odmah predeli, ovo ono. Italija. Italija, šta oni imaju, maslina i tako. Tog maslina baš nešto nisam još video. Možda onamo niže kad odemo. Prema Siciliji. Ova brda mi onako nekako liče više na Makedoniju. Bio sam ovog leta u Makedoniji. Bio sam na Ohridskom jezeru. I njihova brda su drugačija nego u Srbiji, u Šumadiji, u Bosni i to onako šumovita i to onako više su... Evo kao ovo ispred nas, onako malo drva i onako, ne znam kako to da, kao da je kamen ili tako nekako. Kao da su to kamene planine, kamene stene. Mislim, deco, učite vi geografiju, nemajte vi mene baš da slušate, ja ovako iz mog, iz glave lupam. Pitajte učiteljicu, učitelja, nastavnika, nastavnicu geografije, profesora, profesoricu geografije, komšiju geografa, koga god. Možda će vam nešto bolje znati jer pametnije reći od mene. A mogu ja da izguglam za sljedeći put pa da vidimo. Ancona, Sud, Pescara. Pescara? Ti kažeš Pescara, onda je Pescara. I šta sam primetio, i auti su ono, više ima ovaj italijanskih auta. Kao što su ovaj Fiat, kao što je Alfa, Ferrari, naprimjer Ferrari je u Evropi. Mislim, Italija je Evropa, evo i neki Opel bi ja rekao, ima i svega, ali onako kao malo više da ih ima, prolaze. Ovaj, Ferrari ja nisam vidio negdje još u Nemačkoj i to. Evo mi lično nekog Fiata. Evo ovo je neka Alfica. Evo Fiat Punto. I tako. Pa mi već stižemo skoro, dobro. Evo ga, još jedan puntić. A ništa mi kad stignemo. Možda se baš zadesi, ali nema znak pitanja. Možda još ne vidimo do onih ikonica svih. Ovaj, možda se baš zadesi neki Scania prodavnica u Anconi, mada čisto sumljam, nema znaka pitanja, nema.
Znači neće biti prodavnica kamiona. Imamo da popravimo kamion, imamo za spavanje. I to je to. Uf, ovdje je bilo 40, nisam ni gledao. Aha, šta je ovo? Neka, neko, nešto, industrijska neka zona i... Evo nas. Na naplatnoj rampi. 76 eura. Smo platili putarinu. Dobro, ajde sad recimo, dosta smo se vozili po autoputu. I evo ulazimo u Anconu. Kružni tok. Ne znam, sad opet neće neko letati u nas kao pre jednu, dve, tri epizode. Ovdje se ide pravo, jeli? Da. Da vidimo, da vidimo sada. I onda... Ika. Nije Ikea, nego je Ika. Dobro. I onda... Tu... Piče ova naša veš mašina. Centrifuga, ne znam da li čujete. Hoću tu da skrenem. I da, i ovo je isto novo. Ovo nema u ovim ostalim. Ove kapije da se same otvaraju. Ovo su ubacili ovdje, ima to u Italiji. Ništa, mi ćemo ovaj let's play it safe, confirm, dobro. I gdje sad treba da parkiram? Tamo negdje nazad, a? Ajde, idemo. Opa, zaglavili smo s prikolicom. Ništa, prikvrcujemo, čak sam da ispravim volan. Možeš ti sad svirat koliko hoćeš. Ja moram nazad. I sad ovako zaokrenemo, hoćemo uspjeti. Dobro. Bra, bra. Znači postajemo pro, uskoro ćemo da parkiramo gdje god njim treba. Malo sam već ušao u fazom s tom prikolicom. Evo desna, pa malo produžite pravo, pa malo nazad, pa ovako, pa onako. I na kraju se to uspe uparkirati, ali ona prva dva, tri puta, znači gubio sam se baš. E sad da vidimo ovako, ovdje. E. Dobro. I... To je to. Otkači prikolicu. Da vidimo da smo prešli taj level. Da smo dovoljno skupili XP-a. 470, ha, mislim da će falit nam još malo. Pa da, znao sam. Nema veze. Nema veze, u sljedećoj turi sigurno prelazimo, svakako nema ovaj prodavnica ovdje. Idemo sada, da. Company manager. Company manager. Ajde. Ne, nisam to teo, ali... Ajde, ja mi... Ovdje kad kliknemo. Ovo, to. I onda možemo da upgradeamo. Upgrading this garage will add an extra 2 slots for your trucks and drivers. Može, upgradeuj 180.000, ha šta ću moram, imam 260, upgrading garage will give you 2 extra slots for your garage. Može, pam, 2, samo da me sad, samo da me sad ne rokne u vin, samo da vidimo. Ja mislim da hoće. Da vidimo, dobro. Proširili smo, nije više ona limena. Onaj limeni kontejner mali. Sad je ovo već... Mali hangar sa 3 ulaza i svega dobrog. Dobro. Sad ćemo da izađemo. Drive.
drive, ajde sad molimo Boga da samo stoji, ali dobre, dobre. To je to. A mi idemo... Ne idemo da... prihvatimo drugi posao. Da vidimo šta će da bude. Čekaj, može to ovako, jeli? Da, znači ovo freight market i external contracts. Vidjeli ste, sad sam uzeo taj external contract. Ovaj... Opa, šta je sada? Vidite, a ja nisam u Anconi. Ja sam tu neka firma blizu Ancone, dobro. Nema veze. Ajde vam šta kaže freight market. Daj ti meni šta ima iz ove Ancone. Venecija, odatle sam došao, Roma. Može, Roma. Setup destination. I ajde, pošto smo dosta brzo stigli. 117 km imam sad do po prikolicu da idem. Ajde, tamo ćemo to odvoziti. Znam koliko mi je ostalo, 80.000. Dobro. Podići ćemo kredit kada naiđemo na Scaninu prodavnicu. Ja se nadam da u Italiji ima Scaninih prodavnica. Iskreno se nadam. Ovdje ćemo mi ovako da izletimo. Muaaaaa. Free as the wind kad sam ovako prazan. Au. Ali baš neću da plaćam kazne. Nisam još toliko pun para. To sam rekao da ćemo raditi. Kada budemo budžovani. I odmah naplatna rampa, a via card, ajde da, da. To sam sad provalio, odem vamo via card. I nema stajanja, plati ovo, ono, nego samo... Jel vamo? Jeste. 70 je dozvoljeno. Nadam se sad kad izađe na autopu da će biti 80, bit će. Nije 90 vjerovatno, ali dobro. Idemo malo da damo po gasu, pa ćemo malo da spustimo. Pa ćemo malo da damo, pa sad nadam se da neće baš policija naići. Kamionđe, ako me neki gledaju, nemajte ovako da vozite. Deco, ako me gledate kad odrastete, kad budete... Vozili neki kamione, nemajte baš kako Tom vozi po igrici, ipak je ovo igrica. Safety first, znači bezbednost na putu je najbitnija. Ancona. Pa neću ja tamo. Aha, Ancona Nord, dobro. Znači ima i ono... Istok, sever, zapad, jug. Šta je ovo? Mini Morris. Dobro, dobro. Sad kaže da se prestrojim desno. E pa neću. Ja ću ostati u sredini. Šta je ono iza mene? Nešto mi tako deluje. Interesantno, sportski. Stalno me prati, nikako da me zaobiđe. Sad ćemo mi da vidimo šta je to. To taj bio? To? Pa moguće. Izgledalo je nekako interesantnije iz daleka. A nek Mini Morris. Opa. 88, 86. Manje, manje. Spori balan, spori balan. Tako da kažem, sad vozimo, biramo destinacije po tome da idemo niže dole. A... Kada obiđemo Italiju, to onda ćemo gledati da vozimo neke interesantne ture. Znači, ne znam, neke aute, neke... Vidao sam helikopterima... Bilo mi je ponuđeno malo pre iz Italije, pre nego što sam po ovaj... Sinoć sam to stvari igrao, nije to bilo malo pre.
da vozim iz Italije negde gore, ja mislim u skandinavijske države, tamo negde gore. Ovaj, čamac neki da nosim. Tako da to mi onako deluje interesantno da vučemo čamac, radit ćemo takve stvari. Samo prvo malo da obiđemo ovu Italiju, da vidimo i mene baš interese. Kako su je sredili, šta je neki cirkus ili fudbalski teren, ne znam, može biti svašta. Ovdje ima neko Pesaro, šta je Pesaro? Ja idem sad za Pesaro po... Moguće. Moguće. Dosta kilometara mi prelazimo. Koči! To! Zavolao sam ovog našeg Volva, ali sad šta da se radi, vreme je da se menja. Vreme je da se menja, moramo da napredujemo, firma napreduje. Moramo uzeti nešto bolje, lepše, veće. Via card. Via card. Jel može tako? To, stiži rampu, stižem ja. Bravo, opa. Kakav je ovo neki putić. Dobro, sišli smo s autoputa, to kontam. Ovo je kružni tok. Sa kružnim tokom, mislim, ne razumem. Naslanjen na kružni tok, osmica neka, šta je ovo? Ovdje izlazimo. Pa onda... Ovdje neko polukružno. Stvarno su ovim putevi čudni ovim Italijanima. Dobro. Da li su... još napred. Da li su stvarno ovakve ili su samo napravili u ovom DLC-u da bude malo interesantnije. Malo se mučite. Dobro. I onda ovdje desno. I se desilo mi se to, već ovako stignem i onda uopšte nema ta tura na koju sam ja došao, u suštini. Ajde, sad ćemo da vidimo. Ja sam odavde sam uzeo iz eksternal, jeli? Da. I sad, vidite. Uopšte nema te ture. Koju sam ja... obeležio. Neću za Milano, to je tamo gore. Taranto. Bologna, ne. Roma. Može Roma, ajde. Begin delivery. Idemo za Romu. Nije mi to jasno čemu je to fora. Ali to mi se već desilo par puta. Čekaj, gdje se tu prednica? Aha, ovdje, dobro. Krenut ćemo. Eto ga, 342 km.
342 km imamo, morat ćemo odspavati negdje na putu. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. U sljedeću epizodu idemo za Romu. Šta nosimo? Used packaging, pa ne povijem, ali uglavnom 20 tona je, znači nije ovaj... Nije neka... Laka... Stvar. Tako da vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri. I ljudi, hvala vam što pratite sve ovo, hvala vam na svemu. Hvala vam... Na lajkovima, na šerovima, na subscribe-ovima. Stvarno se ove dvije nedelje ste mi baš fino pogurali. Vidimo se u sljedećoj epizodi, a do tad, ćao ste!